Ćao, ja sam Irena, a vi ste na pravom mestu, pravo vreme. Počinje nova WhatsApp emisija. A ono što sledi su najinteresantnije priče i aktuelnosti koje su obeležile ovu nedelju. Ja me trenutno sa definitivno najpopularnijim i najatraktivnijim trojicama, to su grupa Hurricane. Devojke, kako ste? Šta se dešava kod vas? Nova pesma je konačno izašla za Euroviziju, kakvi su utisci? Fantastični. Dobri su utisci, malo smo umorne, ali nastavljamo, idemo punom snagom. Sanja, ti si pisala tekst, kako je to bilo? Pa, boga mi ti kažem, vrlo brzo. Namučila? Nisam uopšte. Ja mislim da je napisala tekst za 10 minuta. Da, mislim da to tako izvuči. Ali, ali na kojoj pesmi si više radila? Više sam radila na Astala Visti. Da, više. Vama lično, ja sad kao, da budete iskrene, koja je... Loko, loko. Loko, loko. Loko, loko. Taj sad najbolji. Da. Kakve su vam ovako, polažete nade sada u pesmu, cijel nas u sve, da se spremate, verujem da vredno radite? Spremamo se kako ne, bukvalno ne spavamo, mislim, pripreme su 24 sata dnevno i mogu ti reći da ćemo da pokidamo. Baš polažemo nade. Ja apsolutno verujem u to, mislim, gde nećete. Javili su nam da se ide u Rotterdam, tako da naravno polažemo nade, stvarno se nadamo da ćemo budemo bar u top 5, top 3. Top 3, idemo odmah na top 3, nećemo to top 5, to nam je već malo, top 3 idemo. Nego, znate kako će sada funkcionišu sva ta, te mere na Euroviziji, ali imate neke informacije? Da, znamo samo da neće biti publike i da će biti mnogo manje novinara nego inače, tako da joj neću doživjeti Euroviziju na način na kojoj one jesu. Da ti mogu reći. Nije to, ali mi ćemo stvarno dati sve od sebe da predstavimo Srbiju najboljim mogućim svetom. Ali postoji mogućnost da se uopšte ne putuje jer smo već snimili backup video. Mi smo se skroz prebacile tamo. Backup video koji bi trebalo da ode ukoliko ne putujemo. Mi smo, što volim da kažem, Euroviziju smo već videle. Tako, već smo pevali na Euroviziji. Tako da ono, šta god da se desi. Dva meseca ranije. Da. Mi smo spremni. Hvalimo se, mi stvarno mnogo smo uzbuđeni da čekamo sve to. Da, koji je tačan datum samo, kako ide? Joj, ja, mislim da je 18. maja. 19. 20. zašto, ne znam. Do 22. Tako nešto. To je jedino što znamo. Ništa, devojke, imate još fore, ja verujem da ćete se spremiti fenomenalno i da pokidate. Ja vam želim puno sreće i da budete u top 3, ja vam želim prvo mesto, realno, ali da bude bar u top 3, ajde, nećemo ništa manje. Hvala vam, čao. Hvala, čao. 1, 2, girls, come on. Kako si došla do toga da napraviš svoj brend haljina? Došla sam sasvim slučajno, jer sam dugi niz godina imala svoju emisiju i od raznoraznih butika sam dobijala na poklone enormne količine haljina. I u trenutku kada u mom ormaru više nije mogla igla da padne, ja sam rekla zašto ja ovo ne bi prodala. I ja sam bukvalno tih stotinak haljina stavila na internet i prodavala za neke smešne cene. I tih stotinak haljina sam prodala, verovala ili ne, za 3 dana. Bukvalno ja i mama smo bili na laptopu, ona je pakovala, ja sam slala pošto je dolazila i tako je to sve išlo u krug. I tu sam uzela jedno par hiljada eura i to je bio neki skromni start-up za moj biznis. Gde pronalaziš inspiraciju? Pa pronalazim inspiraciju, na primjer, tako lepim devojkama kao što si ti. Gledam tebe na ekranu, pa vidim otprilike šta bi tebi stajalo, šta je in, pa onda napravim neku kombinaciju. Dosta posećujem i taj čuveni Pinterest da vidim šta je trenutno in, ali uglavnom inspiraciju prolazim u onome što ja volim da nosim. Bez kog komada odeće ne bi mogla da zamisliš kombinaciju? Ovo ti je dobro pitanje, bez kog komada, bez dobrih štikli. Znači, može haljina da bude kakva god želiš, ali ukoliko nema neka 12-ica ili 15-ica da onako izduži nogu, da izgledaš kao gazela kada korakneš, ništa. Čekaj, tigraste ove helanke. Kako ne, tigraste helanke, pa je se sećaš. Pa onda mi sve devojke u mojoj ulici ravne, niko guzu nema, znači ono je bio plač majke Božje, lepo kad navidiš spreda, ali od pozadi katastrofa. Šta predstavlja moda za tebe? Kombinacija i zadovoljstva, i života, i biznisa, i ljubavi, znači kao Neskafa, 3 u 1, 4 u 1. Kakvo iskustvo nosiš iz modelinga? Nosim pozitivna iskustva, zaista to je bilo neko drugo vreme, to nije bilo kao danas gde bukvalno svako sebe predstavi kao manekenku zato što ima, ne znam, 20.000 followera ili se pojavila 3 puta u spotu. Sve su modeli, sve su neke, ne znam, blogerke. Ne znam, nekako je danas to izgubilo draž ako mene pitaš. Predstavljala sam Srbiju na izboru za Miss Globu Antali. I tu su bile sve zemlje, između ostalog tad je bila i Republika Kosova, verovala ili ne.
I ovaj, vežbali smo koreografiju jedno 15 dana. Znači, ja sam bila prva koja je ukapirala korake i ta koreografija nije bila ni malo jednostavna. I sad, kada je bilo to finalno veče, u tom hotelu, gala veče, sve turske televizije su došle i tako dalje. I ovaj, kretala je koreografija i svi su onako to odradili kako treba. Ja sam se toliko zbunila, ja nisam mogla da uhvatim ritam sa ostalih, ne znam koliko je bilo, 17 devojaka. To je bio pakao. Znači, meni bukvalno na sceni, ovo uopšte nije anegdota, ovo je sramota, razumeš? Nisam mogla da uhvatim korak i na kraju sam se okrenula Sabine u pola koreografije i otišla. Recept za savršen izgled je: nema paste, nema testa, nema slatkog, alkohol ograničen, belo vino vam je puno šećera, znači samo crno vino. Izbacite sireve, izbacite pršute, izbacite svaki vid namaza i soseva i onda umrite. I čao, Anastasija, pa gde si? Kako ste, dobrodošli. E, hvala, bolje te našli. Moj, ali gde se odigrava magija. Ajde nam kažeš o čemu se ovo radi, šta je ovo? Pa ovo je nešto potpuno novo za mene iz dva razloga. Zato što je ovo prvo nešto što sam ja uradila kao s mojim potpisom. Ovo Duća Laje. Ovo Duća Laje, ne voli da mi neko prilazi, zaštitnik. Ovo je potpuno nešto što bih ja nosila, oslikava mene. Ovo je da ti sad prekinem kolaboracija sa brendom Size, zapravo. Tako, to je tako, brend od tvog druga Vlade, da, tako? Da, to je moj najbolji drug, moj saputnik, moj životni saborac. I napravili smo prvu stvar kao zajedničku. Ajde, kad smo već tu, da nam pokažeš šta si to sve napravila, da vidimo. Evo, premijerno da vam pokažem. Ovo su trenerke koje su tanjih materijala, baš zbog proleća ide lepše vreme. Sve je pamuk i ono zašto je ovo crewneck trenutno, a na meni je ovde kapuljača iz dva razloga. Nekad sam kao idem na trčanje, idem na neki jogging, a onda kad se presučem u ovaj model, idem na poslovni sastanak jer ispod ovog ide neka košulja, neka majica, nešto, a opet možete da ukombinujete i kad se šetate gradom i tako dalje. Ono što je meni jako bitno da naglasim za ovu kolekciju jeste što su pantalone. To je ovo što ti imaš na sebi, da? Trenutno, da, ali isto je tako i ova druga. Bitno je da kažem da su pantalone pravljene da budu dobre i visokim ljudima. Zašto? Zato što sam ja 1,82 m i svake pantalone koje sam ikada kupila mi dođu kao iz poplave. Tako si rešila da napraviš svoje? Rešila sam da kažem produžite, nek se ljudima vuku po podu samo da ne budu kratke. I treći model je standardni size model, samo što smo miksovali moju boju i ispala je ova plava kako sam i želela, ali ovo je njihovo. To je za momke i za devojke trenerke. Tako je, ovo je unisex, zapravo ovo je sve unisex sem crop topa. Mislim, ko voli nek izvoli. Kako si odlučila da to baš bude garderoba, a ne možda neka make-up linija? To je nastalo zato što je to nekako odraz mog i Vladinog prijateljstva i nekako je bilo logično da će prva stvar da bude nešto vezano za Vladu, jer već 7. godina druženja mislim da je bilo vreme da sem vlogova, uspomena i kao prijateljstva izbacimo nešto što će ocrtavati nas. No, jel manično kupuješ kao sve žene ili kako? Nemoj da me pitaš, najviše kupujem kad najmanje para imam, tako da kupujem i onda tako uhvatim se za glavu kad mi stigne izvod iz banke, tj. Prestala sam uopšte više da ulazim, tako da, ono, nemoj da me pitaš te. Menula si vlogovanje, šta se dešava sa tim? Ti snimaš i dalje za YouTube i sve? Jao, nemoj me pitati za YouTube, to je toliko veliki proces da napravim nešto kvalitetno, neću da izbacujem bilo šta i evo, mislim da će ovaj sad vlog biti baš zanimljiv, tako da ćete imati prilike tu da se vidite. Moram da primetim isto na tvom Instagramu, dosta si počela da kačeš neke interijere i kako urediti dom, kako je došlo do toga? Taša interijerista, ja studiram dizajn interijera. I, ali ima smisla. Da, ima smisla, da. I nekako sam primetila da me ljudi sve češće i češće pitaju vezano za to. Ja sam pomisla, hajde da probam da ubacim nešto na taj fazon da vidim da će se ljudima svidati, međutim, jel mi veruješ da me ljudi više komentarišu kad izbacim nešto za stolicu nego kad se ja lepo obučem, tako da sve mislim da će sve više i više moj profil da se usmerava ka toj nekom branši. Volela bih zaista da se ostvarim kao uspešni dizajner interijera, ali isto tako volim ovaj trenutno posao što radim, pa najviše bi bilo, to jest najbolje bi bilo kad bi se to umiksalo zajedno i kad bi to bila jedan ceo proizvod. Kako vidiš ti sebe za nekih 5 godina, bi volila možda time da se baviš? Ja juče mi Vlada javio, sutra snimamo, sutra, juče prvi put videla trenerice, ja nešto ću raditi za 5 godina. Počelo je sve kao zabava, evo vidi sada, izbacila si svoju prvu kolekciju, ko zna šta će dalje biti? Tako često se ja kao sednem i
promislim koliko je tu vremena, truda i svega prošlo, jer ljudi meni kažu zašto si toliko samokritična, da li možeš da se vratiš u nazad da vidiš koliko si zapravo postigla, da. I zaista budem ponosna. Prijavila si se za Six Show i pobedila si na tom takmičenju. Kako imaš iskustvo? Tako, iskustvo je bilo predivno. Najdraže od svega mi je što sam upoznala predivne ljude s kojima se i dan danas čujem, pošto je nas bilo šestoro. Baš smo se lepo zgutivili, ako tako mogu da se izrazim. Da li možeš da mi ispričaš nešto više o samom takmičenju Six Show? Naravno, Six Show je bilo takmičenje koje je počelo negde krajem septembra ili početkom oktobra i trajalo je do nove godine. I bilo je koncipirano tako da se svake nedelje dobijaju novi izazovi. Prvo su to bili neki životni izazovi, tipa skovi ručak za 200 dinara, prodaj nekome maglu, maskiraj se najbolje što možeš za noć veštica i slično. A nakon toga su krenuli muzički izazovi i tada su počele eliminacije. Glasalo se na Instagramu i ja sam imala najviše lajkova i komentara na videu i tako sam pobjedila. Šta ti je najteže palo, a šta ti je bilo najljepše kada je to takmičenje u pitanju? Najljepši mi je bio muzički deo, a najteže mi je palo blamiranje, pošto smo imali neki izazov da je trebalo da idemo da se blamiramo po knezu. Ja sam onako malo stidljiva osoba, iako ne dalo je, možda tako. Da, ja sam stidljiva, tako da mi je to najteže palo. Trebalo mi je ono skupi, kse nije hrabrost, možeš ti to. To možemo da očekavamo od tebe. Kakvu pesmu priželjkuješ? Želim da to bude letnja pesma i pre svega želim da zadržim stil devojke s gitarom, pošto sam po tome prepoznatljiva, i da ubacim i neki novi vibe. Sa kim bi voljela da snimiš duet? Sa Editom ili sa Milicom. Da li planiraš da nastupaš ili pak kako želiš da ti se razvije karijera? Ja već uveliko nastupam, sad zbog cijela ove situacije nisam u mogućnosti da nastupam, ali pre toga jesam i planiram da nastavim čim se ovo malo stabilizuje sve. Nadam se uskoro. Tako da želim da nastavim. Svi se to nadamo, da. I u tom pravcu, ali želim i da snimim svoje autorske pesme nove, pošto malo i pišem muzike i tekstova. Stvarno, kako dolaziš do toga? Tako mi najde inspiracija u 3 ujutru i onda zapišem, snimam voice-eve na telefonu. Ej, nikad u životu sreće više ne imala. Kako je bilo raditi na novoj pesmi? Mislim, da ti kažem, ja sam tu pesmu snimila odavno, ali prosto nije bila prilika da izađe iz već svima poznatih dobro razloga, se ne ponavljam. Tako da, ta pesma je neobična i meni se jako dopala što je moderna, ali na jedan dobar način. Ne na jeftini, ne na ono bezvezan način, moderna je, ali mi se dopala. Ovako moderno mi se sviđa. Kako si došla do odluke da se ponovo sastanete, vi kao grupa Tapnula 11? Znaš šta, mi od 2011. godine kada smo imali koncert u Areni, nama je to bila ideja da mi izbacimo pesmu novu. Međutim, bili smo izuzetno lenji, moram da priznam, i evo tek smo sada uspeli da se sastavimo i da se desi nova pesma. Pesma se desila i nismo imali uopšte te fore kao pa ne znam da li ćemo, pa hoćemo, nećemo, ne, mi smo želeli, ali ne, nije se desila pesma. A kako je bilo raditi s njima kao ponovo, svi ste na okupu? I to je kao da smo se teleportovali, kao da ne neko stisnuo dugme i iz 98. nas samo odjedanput smo se probudili 20 godina stariji u studiju. Super je bilo jako zabavno, jako lepo raditi, znam, stvarno. Oprobala si se i kao voditeljka, kako si se tu snašla? Pa znaš šta, ja još uvijek radim svoju emisiju i mnogo mi lepo ide i mnogo pohvala dobijam i od kolega svojih i od kolega koji rade taj posao, koji se bave voditeljskim poslom. Zato što je to drugačiji koncept emisije, nema ništa tabloido, nema ništa senzacionalistički, sve je... Bazira se priča pre svega na jednom ljudskoj razmeni iskustava. Oprobala si se i kao youtuberka, da li ti se dopada taj vid komunikacije sa tvojim fanovima? Dopada mi se da ja pričam ono što ja hoću na način na koji ja hoću i to je to. A da je to sad neka komunikacija sa fanovima, to je komunikacija sa ljudima. Znaš, ja sam vrlo vešta u tome da razgovaram s ljudima, da se povezujem sa njima i prosto sam žela da budem na svom terenu i da ja radim ono što ja hoću na način na koji ja hoću. To je moja kuća, moj svet,
ono što je moje iskustvo, ja sam prosto pustila da ljudi čuju, vide i to je to. Da li mi u tim vlogovima i ostalim videima možemo da upoznamo pravu Gocu ili si ipak dozirala svoju privatnost? Pa, to sam apsolutno ja, nema tu nikakvog doziranja, mislim, vlogovi su vrlo lični. Vlogovi zato i postoje da ti možeš vrlo lično da kažeš ono što hoćeš i da budeš vrlo ličan. Tako da tu se ništa ne dozira, ali se biraju teme koje su meni, ono što mene zanima, ono što meni blisko. Ono što je svakako u planu jeste, pesma Grešila je izašla na YouTube, ali sam već sinoć snimila spot za još jednu novu pesmu i tako da će već za 10-15 dana izaći još jedna nova pesma. Ja neću da se zaustavim uprkos tome što se ovo dešava, što se dešava sa muzikom i sa pandemijom. Nekako mislim da muzika ipak mora da postoji. Ovo su dešavanja koja su obeležila ovu nedelju. A šta nas očekuje u sledećoj, saznaćete ukoliko svakoga dana budete uz nas. Uživajte u vikendu, za vas sutra moja koleginica Mila. Ćao!